Πες μάμα με. Γιάτσες με πώς το. 3, 2, 1, 2. Λιούν! Θα μόρας. Ναι, μόρα. Μόρας. Λιούνι! Εγώ δύο που τα όλα τρέτσου είμαι έβινας. Πρέπει είδε άμυρα. Άμυρη πόβες να γουάω. Για βίδι εσείς τα. Ναι, βίδι. Βίδι, σάμα σφιέτλο στάω. Δάβρα. Хочеш прво да бру лошу на мене? Шта год хочеш, имаме само да умрем. Хај, да видим шта је добро, шта је лошо. У мене нема лоши, у мене су све добре, хајд. Па јесу добре оне, али не у овом случају. Хај. Јел се то једе? Да. Де, зачепи нос. Зачепим нос? Да. Хајд. Tvoji usta. Ne. Cimet. Ne moraš pojest bunda. Mi sve pomezi. Sve pomezi, gledaj. Aj, Bože moj. Pa stvarno nisi normalno, gdje ćeš ovo? Ja zavrlo bila prvo. Zato on kaže da donesem vode, kaže. Aj, Bože moj, mili. Aj, co ti, aj. Zini. Hajde više! Hajde! Fuj! Ma ne li sada? Ha? Jo. Joj, hej, cimet mi u oko nasu. Izvim kako si uzela, samo jedno, jo? Ma nisam. Da, ti si fina za sad. Joj, sve po meni cimet. Na suda mi je pustila. Trebao si malo time to meni gurnu kašku da me udavi. E, ovo je nešto što ja mislim da ti ne voliš. Otvori usta. E. Ajde! Možda se sjecim. 10, 9, 8, 7, 6. Masline. Da. Zini. Fuj. Aroma od vanilije. Vidiš kao ti meni cimet. Gurno mi puna usta cimeta. Fuj, je. E, može. Oj, Bože, kako sam se ismio. Još nisi, hajde. Stani, Bona. E, otvori usta. I sad ovo, sam poliž. 3, 4, sad. Sem. Da. Haj, preživla sam. Preživeću sve, neka ide život. Ja se ne žurim. Pjevaj da dobijem ponekad. A, šta Mira? Nekad izgubi, nekad izgubi, nekad izgubi. Sad ćeš da se onesvijestiš.
Zini. Zini. Maslac? Jel? Ha? Ni. Margarin? Ne. Šta je ovo? Pa ne znam, pogodi. Fuj. Kako se vuje? Fuj, pa rekao sam margarin. Nije to margarin, to je kokosova mast. I... Ona je uzela sve što se može iskoristiti. Posle. Pa naravno, ekonomična. E. Samo ti pomalo. Hajde sad, otvori usta. Otvori nos. Hajde. Pa ne mogu. Dođe ovo. No, bježi tamo. Pa... Šta je prvo pogodio? Šta je? Sirča. Nije. Još da, pokušaj imaš. Neko, nešto od limuna, onaj otak. Šta je to ti gadno nešto bilo, jel? Uf, kiselo. Momke, reza, svi ti uzor namirnice koje se mogu izgledati. Aha, sad ja! Čekaj. Čekaj, pa trebala sam sve pripremit. Kaj? Viš kako sam ja, tebi sad fino. Sad će fino nešto. Aj sad, zimi. M&M. Hm? Jel da? Ne znam na kako se to zove. Krkljuš. Hajde, otvori usta. Med, time ti džumbi. Da, vidim da si pozabala sve. Ti to voliš, jel? Mhm. Zini. Pa šta? Aje. Šta? Pa tam za alet. Ukrlo mi zavode. Sila. Ja. Aha. Kako da se sve mene na šlag, pa? Otvori. Otvori. Duboko. Bože moj, kad je gusa. Fuj. Aj, Bože moj. Oj, budale, Bože, staču ovaj brašno po me. Koliko imaš još? Još ovu i neću više. Čekaj. Ja sam mislim. Hajde, zimi. Pekme za jebuka. To je to. Ljudi, ja se nadam da ste istina koliko imi. Meni je suze. U očima mi je puna cimeta. Meni suze na oči idu. Možemo za kraj nešto napraviti, ja? Možemo da želimo, ja? Da, da, ovo stavimo. Cimeta usta i da za kraj pozdravimo ljude. Neću! Molim te, neću! Ne, bolim ja ću staviti. Neću! Ne, molim te. Drži. Ja ću ovo staviti. Ovo sve, jesi lud! Hajde. Ma ne mogu. Ovo je to brašno. Možeš. Sve stavi usta. Tu! Ah!
spoj. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali. Nadam se da ste se nasmijali koliko i ja i Amira i ja vas ljubimo. Do skorog susreta. Može? Može. Ne mogu da pričam o tri metaka. Ajmo, tri, četiri, sad. Pozdrav, bravo, ljudi! Tri, četiri, sad. Pozdrav, ljudi! Woohoo! Ajmo sad opet. Pa da, ne, stop! Ajde, bono, pa sad počinjemo sa videom. Hajde. Tri, dva, jedan i... Ljudi! Moraš reći. Tri, četiri, sad. Ljudi! Hello! Šta ste ti rekla izi? Hello! Hello! Vidite koga sam opet doveo nakon toliko upita. Smarač moj, hajde. Tere, samo kad je hrana u pitanju za me. Elem, Amira nam je došla i Amira i ja smo sad upravo došli iz Binga. Šta smo radili u Bingu? Šopingovali smo po Bingu. Ali za šta smo šopingovali? Za ovaj challenge. Ja, šta smo kupovali? Malo gadne namirnice koje inače ne koristimo svaki dan. Nisu kod mene gadne namirnice, kod mene su sve top namirnice. Kako kažeš? Top. Malo drugačije? Top. Ne, kako ja kažem? Topina. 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 Namirnice su topina. Zapravo, mi danas radimo What's in my mouth challenge. Ali, trebamo sa povezom. I osoba, ja na primjer stavim Amiri, usta namirnicu, ona stavi usta namirnicu, prvo ona pogodi, ja pojim, tako dalje, tako dalje, tako dalje. Mi smo donijeli danas 7 namirnica, da? Pa ne znam ja koliko, količinski ima 6, 7, ajde nebitno. I pobjednik je osoba koja na kraju prepozna najviše namirnica. Nema pobjednik, ja sam pobjednik. Ima. Nego ti počela se snimaš za YouTube? Ma nisam, hajde, ja spustim. Što nisi? Pa nisam, hajde, ne, nemoj me sad to pitat. Što neugodno ti, ja? Pa nije mi neugodno, sad će mi biti neugodno. Didi! Toliko. By the way, mobitel se srušio tako što... No, no, i ti su se počeli ganjat. I samo pade. Igaju se. I ovaj dolu leti u ovo. Jo. Možemo početi, Amira. Može, hajde, hoćeš neka. Hoćeš ti prva, ili ću ja prvi? Sa furgije me fataju. Što? Jo, šta? Kad mi nabije bar... Umrijeću, nakon zraka nemam. Te se malo vode napij prije. Evo ja ću. Haj živ. Eh, Amira, da im pokažu prije svega toga naočale kako ti stoje. Aha, niste mi vidjeli naočale. Evo moji. Seksi. Moji naočala? Jesu li ovo naočala? Jel su za blizinu? Nisu. Ajmo.